Te ljudi, da sad ćemo igrati neke mini igre u ovoj igrici, u ovoj malo uđoj igrici. Pa i game, došli smo u neki grad ili ti, ne razumijem šta ovdje trebamo raditi. Šta je? Bo nisam razumio, ali nema veze. A čovjek zove da ja ovih podera. Ej ti šum. To. Ne. Uspio smo to. Tako uspio smo. Ne, umrlo sam ja. Da. Ne. Malo teže. Evo mi se da sliva krv, ali ja ne volim te krvi, pa zato ne košavka, ne znam. Toga. Ajde, tako. I za sada malo kako sam klikću, ja sam na nju jeste, vidjeli ste da sam klikću. Evo je najteže. Ovo ne treba raditi, ovo nisam razumijela ko sam neki kaže, ja zašao da... Ovo je agentima. Ja opet reklame. Evo, sad me snimam, mislim, ne lazi. Video tako. Ovo je najteže. Ovo je po meni najteže da što odete ne baš nemam pojma. Znači nemam pojma. Šta ne se baš ga vidjeti što. Glavu. Daj što tu komentar opet. Ajde kreni. Idem. Šta je ovo, Bože? Danas vam brzo spori da pojavim. Znači vam trebate od prije 13-15 minuta, tako. Ajde, nemoj mi biti. Što možda, mislim sad ne znam video kako se ovo rodi. Trebate spojiti kabove i jesam uspio. Mazati ovo. Napao se. Sad, ako... Kako ovo? I ljudi mrtvi su opet. Se treba na njega ovako klikati. I tu mogu uspjeti. Tako, Dakle, su odbili kabom sad.
Aha, ne smijem klikćete, šta? Ja ne smijem klikćete. Ako ljudi uspiju smijavo, sad su svi došli u voz, nešto protiv tipa. Faster, evo sam. Ja što ih tiha. Ne smije valjda. On je baš bio ko... A nemoj sad bušit, ja sad počeo, šta ovo? Jako druga, ne znam šta ovo radi, sviđala sam ovog zvuka. Sam malo priču, ako... Dobro. I... Just made up. Fast up. Vidite me ruku, evo ga, moj prstić, sad morate skočiti njima da dođu u ovaj voz koji je proklet. Tako, ovo je naš udar, to je jedinca. Idet ćemo i dvicu. Ako vam se svidio ovaj video, ne, pa onako. Ne razumio šta. Ti, ne znam šta. Pišu ti. Došli je 3 života. Došao ti kapa. Dođa. Kako vam da. Opet teško meni izveć, nisam nijedno postao. Čuo sam ovaj zvuk. Kako želite mogu pojačati. Vidite, pojačat ću vam evo. Basta. Opet teško u meni. Ja pomjetam. Mislim da... Sada vidi, ali se što plaća ono, nadal. 3 vrata, 2 vrata. Ne smiješ past. Ja kad padam se, ja dok tu. Ovako na... Evo šta se tu treba uraditi. Čekaj. A rulan si bez one vatre. Aha, ne smijem. Sada sam se mi to naučio. Ovo posle dupno, šta je ovo? Moramo ovo obiti. Vidim zašto ga je ufatio. Allahu ekber. Ja sam vidio da će mu furan.
četvrti malo nisam uhvatio. To je tako. To je brzo, bože. Brži sam ja od njega konkurao. Yes, babies. 1, 2 i 3. Ciao. Ciao. Da bacim jedan. Kada bi žuto. Ovo je predeško. Da pominjem valjda opet. Što ću ovako da se vidim. Ubiva, eto i ništa. To priča, telefona ne znam ti skakat. Vidite ovo, oni pričaju da telefona ne znam skakat. Ušao sam muziku, daj da dobijem na copyright. Ne, ovo ne. Aj, sad si ovaj. Vas. Dođi sa siru. Razumijem se. Nema da bi ubio zrak. To je bilo. Stop. Zrak pa i ga i upate, a ne znam sad. Bit će vam video od prilike. Moramo vidjeti 13. Više, završi. 30 minuta video. Kad samo kad je završi, tad će biti kraj ovog videa. Pratimo. Još jedan video borbu. I ljudi, to bi bilo to. Napominjem opet, postavite, nije opet, morao sam već. U opisu videa napišite pitanja, u sljedećem epizodu ćemo odgovarat ću na pitanja. Program s kojim snimamo Bizen